ovaj velikom šefu prvo na čestitkama svim ovim ljudima ovde. I ovaj sreća slava svima koji slave ovaj i napolju i ovde, sreća slava mojoj porodici. Hvala mojoj mami što uspela iz Užica ovo da pošalje i da ovo putuje i da opet stigne to radi reda nešto da se poslužimo, naravno da dođe neko da obeležimo. Ovaj hvala i ovaj baš mi je krivo što nisam s njima danas. Ovo je prva slava da nisam sa mojom porodicom, al dobro. Da se zahvalim velikom šefu na tome što je uslišio... da se zahvalim velikom šefu na tome što je uslišio moje Mikijeve i Borine molitve, jer smo videli Viktoriju da plače juče ceo dan. Molili smo drvo da dovede Viktorinu čerku i hvala mu na tome što je doveo čerku da vidi Viktoriju i da više ne plače i da joj da snagu. Eto, hvala svima još jednom. Svoje prijateljici, Dragici Brković i njenoj porodici. Imam velike probleme, volim kući da što pre. Evo, će ja poslao neko pismo, nek se mi mora pročitam, molim. Nemanja, sreća ti slava, sine, da si kod kuće sebi za drugare pozvao da proslavite svoju krsnu slavu. Sreća slava! Da pustite Teodoru da završi kvotu! I ko zapoje? Razumem! Želim Viktorije, čestitam rođendan, pozdravim njenu ćerku Taru. Divno iznenađenje i to je to. Ne pozdravim svoju porodicu. Hvala. Evo i Bora. Ja sam čestitao malo pre svima, samo nisam spomenuo. Čestitam i moje rođenoj tetki Veri, njenom sinu Slavku, Slavu. Nek su živi i zdravi i nek slave 100 godina. Hvala puno svima. Slavarima posebno što će biti hrane cele nedelje, neću morati da spremam večeru i ručak za sutra.